Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, 103 stav 7 i 8, ali odmah da kažem da ne insistiram da primenite tu odredbu. Ja nisam govorio prošli put, izvinjavam se ako sam prekoračio vreme, evo izvinjavam se, to su mnogi radili u replikama, ja sam strpljivo čekao skoro dva sata, da dođem na sat i po, da dođem na red, da dođe moj amandman. Ja sam govorio po amandmanu o privrednim društvima i govorio sam o privrednom društvu koje zovem Milo Đukanović Drp Company, koji krade nacionalni identitet Srba, a sada imovinu Srpske pravoslavne crkve. O tome sam govorio sa željom da sutrašnji skup prođe u miru i ništa više. Ako je neko pogrešno razumeo, ja se evo svima izvinjavam. Neću se više javljati, ne tražim da se glasa. Hvala. Hvala gospodine Rističeviću na